Dragi moji lepi, moji lavovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sledeću nedelju, pa da zajedno pogledamo lavovi. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične, imamo za vas za sledeću nedelju i kao što znate već, lavovi. Ovo su kolektivna, generalna čitanja, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga lava koji bude gledao ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvek kažem za partnera, lava, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima. Da mi to znate. Kako ste? Jeste mi dobro? Strelčevi su imali odlično čitanje. Ne znam kad su imali ovakvo. Znači dobro, nadam se i vi da imate, da ćete, i vi da imate tako pozitivno čitanje i energiju. Da vidimo. To znači volim kad su pozitivna čitanja, a ne ono. Šta je kod vas? Ko to pokušava da se igra? Da neko bi da igra šah sa vama. Pokažite im kako se igra. Ok, znači neko bi da proba, da li ste naivni, da li može da vas, da li može da manipuliše sa vama, koliko može, na kom ste levelu, znači kada je ova igra manipulacije u pitanju, da li ste naivni ili ne, da li ćete da ih provalite ili ne, to ovdje osjećam, ko je ta osoba za vas, ha? Ali ova osoba ne zna sa kim ima posla, da ima posla sa šampionom, pobednikom u ovoj igri, da kao da imate mnogo iskustva sa takvim ljudima i da tačno znate kako i šta, kao da ste samo pustili tu osobu, ajde da vidim na kom ste levelu, da vidim pa da te onda naučim, znači ja kako se igra ta igra, elegantno, damski, džentlmenski, znači neću ja da se spuštam na ovu nisku vibraciju, ja ću to kratkim, znači u kratkom postupku da sredim na elegantan način ko što sam rekla. Ali sa mnom, znači ti si stvarno mislio da možeš sa mnom, ili misla da možeš sa mnom ovo da radiš, pa dušu draga, znači imala sam ja mnogo iskustva, znam ja šta ti pokušavaš, obož svet, šta je ovo duše moje, koda znači pet mačeva, vaga, blizanac, vodolija, možda imate posla sa nekim vazdušnim znakom ili imate vi negdje u natalu, podznak, mjesec, Venera u nekom vazdušnom znaku, neko je pokušao da vas sabotira, isto tako, da li je to vaš ljubavni partner, da li je to neko iz familije, neko prijateljstvo u pitanju, ili znači neko na poslu, isto tako, znači bilo ko, ali neko će da se, neko je pokušavao da se igra, pa će mnogo da se zaigra, definitivno, znači to osjećam, čak kao da uopšte se niste vi potresli, nego više vam je bilo ono možda zabavno ili baš, pa dobro, pa nije baš zabavno, nego smešno, eto smešno, znači pa ti stvarno misliš da sam ja toliko naivna. Ili naivan, znači samo da te obavestim, nisam, nego samo gledam do kada ćeš. Evo četiri novčića imamo ovdje. Za nekad vas, ovo jeste neko ili na poslu, ili neko ovdje pokušava da vas znači izigra za novac neki. Da li ovdje, ako je na poslu situacija, neka koleginica, znači kolega, saradnik, šef, zaposleni, bilo ko, da li neko ima ozbiljni problem sa ljubomorom kad ste vi u pitanju? Pa iz pakosti neko želi, znači nešto. Ali, neće im poći za rukom, pošto nemaju pojma s kim imaju posla. Znači, prevelik ste zaloga iza njih, a oni to nisu svjesni. Malo su se zaigrali ovdje. Evo, pa špehara, pa će na kraju da vam se ova osoba izvine. Samo da znate. Šta ćete vi sa tom, znači sa tim izvinjenjem, to je na vama. Kočija, imamo ovdje raka. Ova osoba mnogo voli novac, svi mi volimo novac, naravno, znači ko ne voli novac, ali ova osoba baš, kao da mi je glavni fokus novac, voli glamur, dobro i vi ste taj pogotovo, vi znači volite to sve, ali i ova osoba, znači kao da joj je najbitnije trenutno u životu novac,
karijera, vrlo moguće da vozi besna kola, znači, ili barem voli besna kola, ako je mnogo mlada osoba, znači nije još imala vremena da ih zaradi, jel tako? U stvari, ni to ne mora da znači. Tako da, danas znači sve moguće, tako da i drugačije. Pet štapa imamo ovde, aha, boks rukavice, da, imamo ovde raka, pa kraljica novčića, pa sedam pehara, da, konfuzija magla. Imamo ovde, ta osoba mrzi promene. Isto tako, znači mrzi promene. Aha, ljubavnici imamo ovde. Za neka od vas, neki ugovor, bit će vam ponuđen, neki ugovor potpisujete na poslu. Da li je ovde? Joj Bože, šta je ovo? Ovo danas kao nečije lično čitanje. Da li je vama ponuđeno znači nešto na poslu? Čak vi koji radite za sebe. I ovde neko iz konkurencije. Kao da se neko plaši i želi da sabotira da vi dobijete taj posao, znači, ili taj ugovor, ili deal da sklopite, bilo kako bilo. I ovde neko, znači, sabotira, ali neće da mu uspe. Samo da znate. Čak će na kraju da vam se izvine kada budu ljudi shvatili šta ta osoba radi. Pošto ima da se ova osoba ovde zaigra. Definitivno. Ajmo da vidimo dalje. Imamo ovde blizanca, osam novčića. Evo, ja vam kažem, evo, osam novčića, posao, karijera, novac. Znači, ili ako je ovo nešto vezano za možda čak familiju, pa nasljedstvo ili slično, definitivno, znači, kogod nešto pokušava da radi, znači, a neće da mu uspe. Aha, i ludo imamo ovde ovna, za vas. Ako da se vratimo na ljubav, da ne kažete šta će danas priča samo znači o poslu, ali ovde definitivno ne znam sa kim se povezujem, ovo jeste vezano za posao, bilo sada što sam rekla, ok, neka situacija na poslu, definitivno i neka mnogo ljubomorna osoba koja želi da sabotira, da vi dobijete baš to, što god to za vas predstavljalo, ali neće da im, naravno, neće da im pođe za rukom i ovo je nešto, ovo je neka vaša prekretnica. Taj posao, ta saradnja, znači što god ovo da jeste, kad to ovo potpišete, da, mnogo ćete da mi radite, ali život će da vam se promeni, idete na sledeći nivo, da znate, ok, definitivno, ajmo da se mi vratimo za ljubav, ko je, ko ovde pravi probleme, da li imamo ovde tajnu vezu ili ovde postoji treća energija, da li je bivši bivša, da li je sadašnja, ako što sam rekla sadašnji, ili neko iz familije pravi ovde velike probleme i sabotira sa pet mačeva. Ako je to slučaj, neće da im uspe. Isto, znači za vas ovde važi. Ajmo da mi to pokrijemo, ljubavnici. Vidite, nekome će da klikne ovde. Aha, definitivno, ovo je sad za vas. Da li je to vaš šef kome treba da klikne ili ti saradnici koji žele da vam ponude posao? Da li je to vaš muž, žena, vaš ljubavni partner ako niste u braku? Znači, nekome će da klikne šta ko sabotira. Znači, i ko ne želi vama dobro. I neko će da shvati šta je istina. Definitivno. Evo, osam štapa i očekujte komunikaciju onda. Vrlo moguće je neko putovanje zajedničko sa tom osobom ili ako je vezano za posao, poslovno putovanje. Isto tako, za neka od vas, negde putujete znači inostranstvo, ako je vezano za posao, za karijeru, okay, da zaključite neki ugovor, dogovor, znači ili neko će da doputuje kod vas. Ovo sad uzmite kako rezumuje sa vašom situacijom. Pa šta, pa evo dobre vesti stižu. Evo, znači, vitez novčića. Znate kako? Ovde bi neko da bude jači i veći od univerzuma, od sudbine, od Boga. Kogod ovde sabotira. Znači, bilo ovo da je ovo vezano za ljubav, za posao ili šta god može da bude, ok? Vi ste sad već shvatili ako ovo jeste čitanje za vas. Ne može. Pošto, znači, ono, znate kad ja uvek ponavljam, ako ti je nešto suđeno, pa može neko, znači, da uradi bilo šta, ma sve mu je džabe. Da, možda malo prolongira onda, ono, znate, ali na kraju se desi.
Ono što treba da se desi, desit će se na kraju. Znači, pa može neko da dubi na glavi, ma neće da mu, neće moći da spreči ono što je suđeno. I ovdje neko želi da stopira sudbinu, ma neće moći. Znači, definitivno. Samo će da, malo da bude zakašnjenje, znači, da se prolongira ono što treba da se desi, a desit će se. Definitivno da znate. Ok? Evo, četiri štapa. Ja vam kažem, ovo, znači, prelazi onda na sljedeći nivo, vaš život, kvalitet vašeg života, vašeg poslovnog života, vašeg ljubavnog života, šta god ovo značilo za vas. Ali upravo ovo, evo, što sam rekla, osam novčića, tri pehara slavlje, imamo ovdje, možete na neku žurku, ono neko slavlje, rođendan, familijarno okupljanje ili bilo kako bilo, čak možda neka svadba, isto tako znači za neke od vas ovdje, možda bude, ali vi koji čekate isto tako pomirenje sa tom osobom, kogoda je ta osoba za vas, evo, definitivno, neko će htjeti da se iskupi, znači, pošto nekome će biti krivo što nije odmah vama verovao. To ovdje osjećam. Ajmo dalje. Evo, upravo tako, da, aha, evo, da, ko je taj sa maskom što sabotira? Aha, znači, upravo tako, vitez štapa imamo ovdje, aha, i četiri mača imamo ovdje, da, evo, to je vaša energija, vatrena energija, znači, ovo je isto tako akcija, uzbuđenje, vrlo moguće neko putovanje, isto tako, znači, za neka od vas, i četiri mača imamo ovdje, ha, vrlo moguće, ako, pogotovo ako je ovo ljubavno čitanje, da trenutno nema baš mnogo komunikacije ili vrlo malo, za neka od vas čak nema ni slike, ni tona, ok, neko se je posve povukao, znači, za neka od vas, čak ako sad nije ovo niko sa strane, pa možda su oni sabotirali, možda su oni igrali igrice toplo-hladno sa vama, pošto neko se plaši ovdje ozbiljne veze, znači, možda bude tako za neka od vas, ako ste vi slobodni, ako su oni slobodni, pa je zbog toga ovdje bio haos. Bome ovdje očekujte definitivno, znači očekujte ovu osobu da vam dođe s nekim predlogom, da znate, ok? Da vidimo ludu. Što sam sad ovdje, ovo je sad za nekoga od vas. Vi koji imate neki zdravstveni problem. Ovo je sad nekome treba da me čuje. Prvi korak kao ozdravljenju je da prihvatiš bolest. Ok? Kad prihvatiš bolest, onda znači, onda se više ne opireš situaciji, prihvatio si situaciju. E, to je prvi korak i ka isceljenju, ozdravljenju. Onda, sljedeći korak, znači, dobar lekar da se pronađe. I isto tako, ja uvek kažem, znači, kombinuj klasičnu medicinu sa dobrom alternativnom medicinom. Ok, znači ima mnogo prevaranata kao u svakoj oblasti, znači pa i tu, ali imaju dobri ljudi koji stvarno dobro rade posao, ok, tako da znači pronađite dobre ljude, ok. Ovo je nešto bilo specifično, neko je ovo trebao da me čuje sada. Biće sve u redu. Ali, rekla sam, neće biti ako negirate to trenutno stanje. To je samo trenutno stanje. Prihvatite to stanje. Ok? Prihvatite, znači, i onda akcija. I bit će sve u redu. Ajmo da vidimo ludu. Evo, 10 pehara. Srećan kraj imamo ovdje. Ahu, svet. Pa 10 pehara, pa luda. Ovo je velika promjena. Da li je ovo privatno čitanje, čite mene privatno čitanje, znači vezano za vaš privatni život sam htjela da kažem, da li je vezano za posao, za karijeru, znači jedan ciklus vašeg života je definitivno ovdje završen i to uspješno, vi ste uspješno ili ćete tek uspješno da ovdje zaključite nešto i nešto novo vama počinje, ok, nešto fantastično, 10 pehara, ludu, imamo ovdje i svet, ma kakav strah. Dobro je, to je normalno, znači strah ono od nepoznatog, od novog i slično, znači, ali stvarno nemate razloga za ovo, ok?
Čak vi ako imate neki zdravstveni problem, znači rekla sam na koji način i onda akcija napred, naravno da vas je strah, sve je to normalno, ljudsko znači, ali samo nemojte da bežite od trenutne situacije, prihvatite, ok, i onda znači pokrenite se, potražite pomoć i bit će sve u redu, ok, kogod ovo mora da mi čuje sada, luda, opet luda. Ovna imamo ovde. Šta je Ovan? Ovan je hrabar, smeo. Znači, on je čovjek, žena od akcije. Tako da, on ne kuka. On nije u ovoj energiji, osam mačeva. Znači, naravno, svi mi nekad osjetimo strah, pogotovo kad su ovde velike promjene u pitanju. A ovde jesu velike promjene u pitanju. Definitivno. Znači, strah te, kako ću da se snađem, kako ću ovo. Primjer, ako je ovo brak, kukin kad nisam bio u braku, kako ću da budem u braku. Kako ću da živim s nekom osobom, ako treba recimo da promenite posao, karijeru, čak možda se preselite negde zbog toga, kako ću da se snađem, ovo je novi život, pa neka, znači, snaći ćete se vi. Ako ne bi bili spremni, neko od gore to ne bi prepoznao, znači, i ponudio vam ovu fenomenalnu šansu, ok? Tako da mi znate, ajmo, dve ove, odlično. Kako je počelo, znači odlično. Budite kreativni. Otvoreni za novo, sveže. Sve novo, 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 novo. Ne kažem sad za sve vas da menjate muža, ženu, partnere. Znači ne. Ali i vi onda budite otvoreni za promene. Okay? Vrlo moguće neko putovanje. Isto tako vas čeka da otputujete sa partnerom negdje gdje nikad pre niste bili. Evo, borite se za svoje snove, za ono što želite. Ok, borite se, znači vi jeste borac, pa vi ste vatreni znak, lavovi, znači nema odustajanja i nema straha, ok, da sabotirate vi sad, zbog strahom, kako ću da se snađem, lepo. Što imamo ovdje, za neko od vas, da li vas čeka isto tako možda neki seminar, edukacija, pogotovo ako je vezano za posao, znači ovo, vrlo moguće da mi negdje i putujete, na neki kongres, seminar i slično, znači, neki kurs ili slično da uzmete, znači, eto da mi znate, posao, novac, karijera. It's okay to change your mind, piše ovdje. Sasvim je u redu ako si predomislite. Ovo je znači posao, novac, karijera. Ok, kad budete stvarno sigurni šta želite, e onda odlučite. Nemojte da žurite sa odlukom. U redu je da si predomislite ovdje, znači kogotovo treba da mi čuje. Get off your ass, get shit done, piše ovdje. Znači, nemoj više da odugovlačiš. Sada je vreme, pokreni se. Kada je posao, novac, karijera u pitanju, vi već znate o čemu se ovdje radi. Pokrenite se, lavovi, ok? Nema odugovlačenja. Sada je odlično vreme za to. Vi već znate o čemu se radi. Invest in stocks imamo ovdje. Ha, vrlo moguće, znači ovdje neko investira. Bavi se deonicama i slično, ili pre svega u sebe, u edukaciju, znači možda čak poslovna garderoba da promenite, dame moje, pogotovo za vas to nije teško da vas nagovorim, jel tako, da se ponovite, poslovna garderoba, ili znači možda da renovirate poslovni prostor i slično, ali u sebe, isto tako, znači investirajte u sebe, okay? Ili u posao. Znači, da novac radi novac. Vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo ovo jedno. Ha, male stvari. The way you show your love adds a love note to my heart. Ha, znači nekome mnogo znači male stvari. Da li je to pažnja da vam ujutro znači zaželi da imate lijep dan, da li je to da mnogo vremena posveti sa vama, da li da vam donese ružu, čokoladu, da li je znači da vas mazi ono ako je vaš jezik ljubavi dodir, ali male stvari.
su te koje čine čoveka, znači, srećnima. I koje definitivno za sobom pokrenu velike promene, pozitivne. Kad ti pričaš nečiji jezik ljubavi. Ovo mi se mnogo sviđa. Da li ovdje neko ima dete, decu sa drugom osobom, pa treba, znači, ima financijske odgovornosti do njih, pa je to ovdje izazov, ili neki dug ima ovdje, vi ili vaša osoba, znači, pa je to ovdje trenutno izazov, neko je fokusiran na to. Ajmo još ovo jednu, kao finalnu poruku za vas, Lavovi. Evo, znači, ko je to? To neki bivša, ljubomorni su, pa evo, neko ima dete, decu s nekom drugom osobom za neka od vas. Ili je majka, čerka, s prošle veze braka, znači, neko se ovdje meša, ko sabotira ovo? Ili sadašnje, možda bude i tako, da je ljubavni trougao, znači, u pitanju. Definitivno, neko ovdje sabotira, neko bi da spreči da se nešto desi, što je suđeno. Ko što sam rekla, ne može. Neko će to da shvati. Imate isto tako, znači, neraščišćena posla sa nekom osobom. A, finalet imamo ovdje. Za nekad vas kao da ste rekli ovoj osobi, ićete da kažete. Znači, ne želim više da sa tobom imam posla. Za nekad od vas, vi koji jeste imali posla sa nekom osobom koja vas je samo zezala, koja je igrala igrice sa vama, znači, koja je neozbiljna. A ko je to? Možda čak neko ko je zauzet, znači, ili neko ko dobro znate da nikad neće da odraste, nikad neće da se menja. Samo vam je krala vreme. Ako je to vaš slučaj, zauvek kraj. Ima da mi odmah upoznate novu osobu. Samo da znate, mnogo brzo nova osoba vam ulazi u vaš život. Ok? Ako je to vaš slučaj, uzmite, molim vas, kako i šta rezonuje sa vašom situacijom. Ja vam želim lijep dan. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.